Magdalena, ćao! Veliki pozdrav poljubac od mene. U današnjem videu pokazat ćemo vam šta je to naša Anita sa kanala Maja Craft poslala našoj Bubu. Anita, zaista nisi trebala toliko da se trošiš, tačnije nisi trebala ništa da šalješ, a ne ovoliku kutiju. Ovo je preskupo, pogotovo poštarina. Toliko sam se iznenadila i pre svega rasplakala sam se zato što je ovaj paketić stigao baš na Magdalenin rođendan 25. juna ujutru. Inače, Magdalena je ovaj paketić već otvorila, naravno, ona nije mogla da izdrži. Tako da sam sad prelepila samo ovaj papir da bi prekrila adrese. Ajde sad da skinemo da vidimo šta je to tetka Anita poslala, da vam pokažemo. A posle ću vam pokazati i ova dva poklončića koja je dobila naknadno od svojih drugara. Ajde, Bubu, da pokažemo šta je to tetka Anita poslala. Ajde, skidaj papir. Kada se otvori ova ogromna kutija, ko nas je dočekao? Kada otvorimo kutiju, ko nas čeka, Bubu? Žabarana. Žabarana. Magdalena je ovo već videla, tako da mi je žao što niste vidjeli ono uživo koliko se ona zapravo obradovala kada je to videla prvi put. Inače, ovde u kutiji nalaze se slatkiši iz Irske. Njih ćete videti u našem sledećem videu, pošto ćemo raditi isprobavanje slatkiša iz Irske. Draga žabice! Hajde da pokažemo kako izgleda, znači to je žaba ranac, inače ranac je ogroman, ja sam mislila da će ranac biti manji, međutim, ovo ćeš Magdalena moći da nosiš i kada kreneš u školu, stvarno baš i kvalitetan i ogroman. I sad kako se otvara? Otvara se ovde, tu ima jedna pregradica, tu se nalazi jedan žaba novčanik, presladak je, skreke. Mama, mamice! Tu se nalazi još nešto. Pitanje je priveza za ključe, ovo je meni namenjeno. Tu je jedna ovčica, detaljna sa 4 lista i strelica na kojoj piše Dublin. Odličan, baš je lijep, hvala. Nita, nisi trebala i meni da šalješ. Odmah ću ga staviti na ključeve da biste se setila kad god ih uzmem. E sad ovdje sa strane imaju džepići, a u drugom džepiću se nešto nalazi. U pitanju su noktići u prelepoj boji, nadam se da će mi lepo stajati. Evo kad se otvori, tu su noktići, tu je lepak. To bi prilike ovako izgledalo. Još će da budem lepa. Hvala, Sjeko. Evo i Magdaleni prelepo stoji. E, ovdje se sada nalazi ovaj ranac i glavna pregrada. Sad ćemo Delina pokazati što se tu nalazi. Ajde, prvo. U pitanju je gušter. Eto, tetka Anita zna šta ti voliš. Žabe, zmije, guštere. Inače, ne znam da li čujete. Kako se čuje kad ga pipne da je napunjen stiroporom. Ovo dole je jedno. Ćao, dođi da te poljubim. Ja sam tvoj novi drugar. Ćao, drugari. Kako ima jezik. Baš je sladak. Ajmo dalje. Pokaži vam šta još ima. Tu se nalazi jedan mini pony set. Hajde da otvorimo da vidimo šta sve tu ima. Jao, Bubo su ga zapakovali. I evo ga, uspjela smo da napokon da ga otpakujemo. Ovako ima ovdje srca. Ima lijepu svilenkastu kosicu. Baš je sladak, nemaš Bubu nijednog ovakvog kunića. Ima i zvijezdice u očima. Uz njega smo dobile i ovu njegovu torbicu. Češljić, ogledalce i dvije šnalice. Zelenu i ljubičastu, to se ovako nazad zatvori. Evo šnalica ćemo da mu spakujemo u torbicu. Ajmo dalje, Bubu. Sljedeće što se ovdje nalazi jeste još jedan poklončić za mene. Jao, Anita, koliko si mi nakupovala. U pitanju je jedna prelepa šolja koja ovako na prvi pogled kada je pipnete i ovako po zvuku rekli bismo da je od keramike, međutim ne. Ova šolja napravljena je od bambusa. Evo kaže, I'm thinking of us and our future. Znači, to je neka ekološka šolja i mnogo, mnogo je lijepa. Eto, ima i ovaj poklopac. I stvarno je super, hvala.
I za kraj, nešto čemu sam Magdalena najviše oduševila, a to je plišani kuca. Ćao! I nosi srce ustima gdje kaže love you. Ćao, drugari! Evo. Magdalena, slavi srce. A tu se nalazi nešto što je nama mnogo bitno, a to je čestitka. Ovo su čestitkice koje Anita sama pravi, znači i čestitkice i ove kovertice. Čestitka je stvarno preslatka, posle ćemo pročitati šta u njoj piše. I kao što vidite, ona je zapravo ispletena. Ja ću vam ostaviti link dole u opisu ispod ovog snimka Anitinog videa, gdje ona objašnjava kako se ovo u stvari plete. Joj, Anita, koliko si ti sati na ovo izgubila, ali stvarno prelepo izgleda. Prelepo, ovo može biti i ram za slike, vidjet ćete, Anita se tamo objasnila. Hajde sada da je pročitamo. Evo još jednom svih dobijenih igračkica i mojih stvari i Magdaleninih. Kao što rekao, ima i slatkiša, njih ćete vidjeti u našem sljedećem videu. I ja sam tu! Evo Anita, da ti se ja uživo zahvalim, mnogo ti hvala na svemu, nisi trebala toliko da se trošiš, da, nisi trebala ništa i nemoj više ništa da nam šalješ dok se ne vidimo uživo, tada ćemo jedno drugoj pokloniti. Evo sada ćemo pročitati ono što je nama jako bitno, a to je ova čestitkica, kaže ovako. Pravi prijatelj u svako doba ljubi i na svojoj vrednosti nikada ne gubi. Mnogo vas hvalim, vaša Anita, ali ovdje se nalazi i tekst. Kaže, najdraže moja Magdalena i beba. Želim da vam čestitam od srca na 40.000 subova. Mnogo sam ponosna na vas i želim vam svu sreću. Ovdje u Irskoj sam srećna, bogatija za mnoga lijepa iskustva i imam mnogo novih prijatelja raznih nacija. Bravo, odlično. Hvala vam što ste uvek uz mene i što ste obogatili moj život u svakom pogledu. Šalim vam puno poljubaca i pozdrava do skorog viđenja. Voli vas vaša Anita. Hvala puno, ovo nam mnogo znači. Ja se nadam da ćemo se uskoro vidjeti. Inače, moram da kažem da je žaba bila dobra. Poslušna je, dali smo joj vode da se malo okrepi. Sve te sluša. Dobra je duša naša mala. Evo, pozdravite Tkanitu. Ćao! Stigla sam! Pored poklona naše drage Anite, sada ćemo vam pokazati i ovo dva poklončića koje je Magdalena dobila od svojih drugara koji su bili sprečeni da dođu 26. pa su nam došli eto malo kasnije. Ajde, Bubu, pokaži nam. Hajde vam pokažemo još jedan vrlo zanimljiv. U pitanju je šator. Evo ovdje je uputstvo njegovom sastavljanju. Trebalo bi da izgleda ovako, ajde da proverimo. Tu se nalaze te komponente za sastavljanje, to zvarovo nećemo sada raditi. A tu je i šator, pa da, tu je slonče, tu je lavić, leptirić, znači izgleda ovako. I za kraj da vam pokažemo i ovaj posljednji poklončić i time se ovaj naš serijal posvećen Magdaleninom 4. rođendanu konačno završava, više neće biti ovakvih videa. Šta je to, Bubec? U pitanju su kocke, piše da ih ima čak 80 komada. Ajde da otvorimo. Tu su kocke, raznoraznih oblika i veličina, mogu se sastavljati neki vozići, ne znam, autići. Ali ovdje ima još nešto. Šta je to, Bubu? Korpa. Korpa, ja! Evo, jeste, to su komponente od kojih je potrebno sastaviti kocku, sada znam da ću ja to znati, ajde probat ćemo. Zatim evo predloga šta se sve od ovih kockica može napraviti. A tu se nalaze i stikeri sa brojevima, ne znam, slovima i njih ćeš Bubu lepiti na ove igračkice koje sastaviš. I nakon dobrih pola sata mama je napokon uspjela da sastavi korpu, daj Bubu da je vidimo. Znači Magdalena je oduševljena i kockama i korpom, ali korpom pre svega. Evo, ovako izgleda. Ovako. Ima i ovdje točkiće dole i može da se vozi. Evo, ovako. Možeš Bubu da guraš. Ajde sada da stavimo kocke. I evo, kockice su spremne i možeš da ih voziš. Ja unutra. Ajde, stavi i kucu, ima mjesta i za kucu.
Evo će i žabica. Evo i konjić. Hoću i ja, hoću i ja. Pa žabo, ti si velika, ne možeš da staneš uvališna kolica, ali ti možeš da ih guraš. Ajde. Evo, svi su srećni i zadovoljni. Madalena i ja smo evo uz put napravile jedan vozić i sad ovom. Tut. Toliko od nas za danas, nadam se da vam se dopao naš video. Htjela bih u srcu da se zahvalim našim drugarima i naravno našoj dragoj Aniti. Obavezno posjetite njen kanal Maja Craft, zapratite, nećete se pokajati. Anita, mnogo ti mnogo hvala još jednom. Kako kažemo, Bubu? Ćao svima, hvala tu nas. Hvala što nas gledate, veliki pozdrav i poljubac, jedan ogroman poljubac za moju Anitu. Ćao! Ćao!